prvo nas u novom vlogu, video 60... Ne, ne. Znači, ja koristim jedan normalan mobitel. Nemam u planu ni neke kamere kupovat, ni šminkace, ni svjetlo, ni ništa. Važno je šta kažem. Mislim, barem ja mislim da je važno šta kažem. Nego sam da vam jednu stvar kažem, znači... Na temu Deutsch Integrations kurze, ako ima taj problem da vam treba za papire od A1 do C1, ovo je neka malo reklama naše firme, ali pošto je moj privatni blog, mogu sam odlučiti, da ću reklam sa što neću. Znači, prije 7 godina je postojao Goethe Institut, Volkshochschule i Mi Hilfe von Mensch zu Mensch. Do danas se na tržištu pojavilo nekih 90, ja mislim, instituta, škola, po 2-3 razreda, svakakih tamo docenata. Znači, mi smo jedna škola sa preko, ja mislim, trenutno 120 kurseva u gradu. Imamo kurseve ujutro, popodne, naveče. Imamo svoj prüfungscentrum, znači svaki drugi vikend možete izaći na ispite A1 do C1. Sve su naši ljudi koji tu rade, znači možete se prijaviti na našem jeziku, dobiti prve informacije na našem jeziku. Škola je u Maštrase 25 na 4. spratu. Informacije ću vam staviti dole u komentaru, to je u description. Znači, par puta smo Bamfa dobili neku kaznu zato što smo imali 93% položenih ispita, pa su oni pitali kako je to manipulacija, šta vi radite tamo o slenderi. Mi smo NGO, znači non-profit organization, ne smijemo imati dobit, znači reklamirao, ne reklamirao, mene svejedno. Kako se zove, ja želim samo da što više ljudi što prije položi, da krenu raditi, da nađu stan, da im se djeca školuju, da dovedu familije. Znači imate dole u descriptionu sve primarne informacije, nadam se da vam se nije zamantalo, imao sam nekog stresa na poslu pa sam malo živčan, nehurozan što bi se reklo, pa eto, ako imate kakvih pitanja pišite u koment, pa čujemo, čao čao.